Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naša današnja gošća je dr. Dragana Trivković, direktorka Centra za geostrateške studije. Poštovanje Dragana i evo na početku smo godine, pa da vam poželim srećnu 2024. godinu, kao i sve ove praznike koji, hvala Bogu, ima više nego dovoljno u ovom mesecu. Pre svega hvala vam na pozivu, zadovoljstvo mi je i ja bih vama takođe čestitala i vašoj ekipi, vašem timu i takođe našim gledaocima i Novu godinu i Božić i sve praznike koje smo prošli već. Odnosno sad još čekamo staru srpsku novu. Da, ima sad još toga. Da. Hvala Bogu, kod nas je januar uvek bogat mesec. Da, zato posle ide najkraći februar, što kažu da se ljudi oporave od toga. Dragana, vi ste mi rekli sad pre emisije, bili ste na dosta mesta. Ajde da kažemo prvo ono glavno, znači bili ste u Rusiji, kao i obično od vas dobijamo neke sveže i ekskluzivne informacije. Šta ima novo u Rusiji? Da li oni sad razmišljaju o izborima koji slede ili dalje specijalna vojna operacija, naravno to je nezaobilazna tema, ili građanje novog sveta kroz BRICS pre svega, šta možemo da kažemo? Dakle, su sad prioriteti? Možemo da kažemo da je situacija u Rusiji dosta dinamična, da su dinamične i diplomatske aktivnosti, i vojne, kao što znamo, i političke i sve. I u Rusiji se zapravo dešava jedan proces potpune transformacije društva, što mislim da je jako dobro. Recimo, započeo je obračun sa tom nekom show biznis njihovom elitom ili njihovim grand showom ili njihovim, ajde nećemo spominjati televiziju, znamo na koju mislimo. Dobro, ali u svakom slučaju da, lepo je čuti da se negde... Da, to je stvarno nešto vrlo pozitivno što se dešava, zbog toga što jednostavno i sami građani Rusije su počeli da imaju jako negativan odnos prema toj njihovoj eliti, koja je poprilično dekadentna, koja je pod uticajem Zapada jako dugo. Može se reći da je tu rusku elitu i stvorio Zapad, jer ako pogledate biografije tih ljudi, ako pogledate sa kim su povezani, gde su radili, ko ih je podržavao, od koga su dobijali podršku, na kakve obuke su išli i tako dalje, onda možete da shvatite da je ta elita kompletno bila vezana za te liberalne vrednosti, a time i za Zapad. Dosta se slobodno ponašala, obhodila, zabavljala, da kažemo, te Ruse na neki vrlo loš način koji očigledno Rusima ne prija, ali sada je verovatno moment da se sa tim prekine. I bio je jedan veliki skandal baš nedavno gde je organizovala jedna blogerka ruska poznata neku žurku gde su se pojavile sve te neke velike zvezde njihove, Kirkorov, Lolita, ne znam sad koliko gledaocima ovde znači ta imena, ali to su stvarno neke zvezde ruske velike. I oni su se ponašali vrlo nepristojno, to se zvala gola žurka, gde su, bukvalno su neki ljudi došli potpuno goli, a neki su došli poluodeveni. I nakon toga, kada su se objavili snimci sa te žurke, onda je izbio veliki skandal i zapravo cela javnost se okrenula protiv njih. Postavljali su pitanje kako je moguće da dok naši vojnici ginu na prvoj liniji fronta i dok brane državu, neko se ponaša na ovaj način. Ne znam, ta pevačica jedna je već u nekim ozbiljnim godinama, ona je takođe došla polugola na tu žurku i onda su ljudi postavili pitanje da li je to normalno. I šta je epilog cele te žurke, on još uvek nije do kraja završen, ali narednih nekoliko
koliko dana su te zvezde završile plačući, izvinjavajući se pred kamerama. Neke su uhapšene. Interesantno je da se tu pojavio jedan biznismen iz Srbije, koji nije poznat ovde, čak ni ja nisam pre toga čula za njega, prvi put sam čula za njega, ali on je dugo tamo, on ima jednu kompaniju koja radi na ruskom tržištu i zapravo on se pojavio tamo u tom društvu, a onda je sebe onako osvetlio u svemu tome i vidim da se i protiv njega povela žestoka kampanja, jer onda to je bio samo povod. Onda su počeli da istražuju malo dublje vezano za poslove kojima se te zvezde i biznismeni bave. Onda su recimo za tog, mislim da je Nebojša Janković, onda su za njega otkrili da ta njegova kompanija ne plaća recimo podizvođače, da je u dugovima, oni dobro zarađuju, ali problem što ostaju dužni drugim ljudima, čak i jednoj srpskoj kompaniji koja je bila podizvođač radova na Krimu, na jednom objektu nisu platili i tako dalje. I onda je to sve izašlo na videlo. I zapravo ja mislim da je to sad jedan potpuni raskid sa tom prošlošću gde su te zvezde mogle da se ponašaju kako hoće i da propagiraju šta hoće. Pre toga naravno je bio još jedan, odnosno pre toga je bio jedan talas kada su neke te njihove zvezde, recimo kao Ala Pugačova, koja je bila najveća zvezda sovjetska i možda najveća zvezda svih vremena ruska, koliko je zapravo u nju bilo uloženo i marketinga i podrške, opet sa, mislim, tih liberalnih krugova. I onda je ona, recimo, sama napustila Rusiju kad je počela specijalna vojna operacija sa njenim mužom Galkinom, koji je takođe tamo poznato lice. Otišli su u Izrael, nastavili su da kritikuju Rusiju. Međutim, kada se desio slučaj sa gazom, kada su pokrenute vojne operacije ili konflikt ili kako oni kažu pre toga teroristički akt, sad o tome treba raspravljati, ali oni su se tada našli u nevolji, onda se ona vratila, on nije zbog toga što je on tamo označen kao ino agent, što znači kao osoba koja prima novac iz inostranstva, i u stvari mnoge od tih zvezda primaju novac iz inostranstva ili iznose novac iz Rusije koji zarađuju, a upotrebljavaju ga za antirusku propagandu. E, to je ono što sada više neće moći. Eto, to je interesantno. Sad ne znam što se tiče drugih aktivnosti. Nije bila, izvinite, Nađežda Kadiševa na toj žurci. Pa sad ja ne znam ko je tačno se bio, čak i ja ne znam te neke. Ja volim nju da slušam. Nisam videla da se ona pominjala, ali iskreno da vam kažem, mnoge od tih ljudi ja ne poznajem, jer tu su neki sad blogeri, znate, to su neke nove zvezde, neki novi, ja te ljude ne poznajem, neki reperi, tako mislim. A izvinite, Dragana, da li je tačno ovo što pišu zapadni mediji da se sprovodi tiha prisilna mobilizacija u Rusiji? Ne, to apsolutno nije tačno. Pošto pišu, kaže, naravno, to su oni naslovi, klasic, uglavnom je to britanska štampa koja govori, evo kao Putinu fali, ne znam, 500.000 vojnika, počela je prisilna mobilizacija, samo se o tome ćuti, onda isto za izbore, ona žena jedna je diskvalifikovana zato što su ankete pokazale da bi mogla da otera Putina u drugi krug i tako dalje. Sigurno. Ne, mislim, to je sve deo te antiruske propagande, koja njen centar je zapravo u Britaniji. I oni, mislim, možemo i da analiziramo ono do sada što su objavljivali, da Rusija ima, kada je počela specijalna operacija, da Rusija ima oružja, odnosno municije za nedelju dana, da će zatim Ukrajina povratiti sve teritorije, uključujući Krim i tako dalje. Znači, oni već, evo koliko traje specijalna vojna operacija, oni sve vreme vrše tu potpuno
propagandu jednu koja je neutemeljena i mislim da sad je već polako, mislim i onim ljudima koji su donekle verovali u to što čitaju u toj štampi, sad su i oni već postali sumnjičavi jer prosto prošlo je toliko vremena i sve ono što su oni govorili se nije ostvarilo. I onda, znate, bilo je reči da će Putina da, kad su uveli te sankcije drakonske, da će do septembra Putina da sruše, da će tamo biti revolucija, da će ekonomski propasti Rusije. Tako da, znate, posle dve godine se pokazuje da je sve suprotno od onoga što su predviđali. Dakle, mobilizacije, posebno ne prisilne, u Rusiji nema. Nema ni, da kažemo, ne prisilne, odnosno obične mobilizacije. Bio je onaj prvi talas mobilizacije kada je mobilisano negde oko 300.000 ljudi i to je onaj talas kada su Rusiju napustili i ti neki mladi ljudi liberalnih shvatanja koji nisu želeli da dođu po njima u opasnost da budu mobilisani i oni su napustili, mnogi su od njih došli ovde kod nas. Međutim, posle toga Rusi su potpuno promenili taktiku i oni su uveli to da nude ugovore sa Ministarstvom odbrane za one koji žele sami da se prijave i poenta je u tome da su oni toliko podigli te plate vojnika, one su sad negde oko između 200 i 300 hiljada rubalja, to je negde oko između 2 i 3 hiljade evra. I onda posle toga kad su promenili taktiku se dobrovoljno prijavilo 500.000 ljudi, odnosno pola miliona, tako da oni za sada imaju 800.000 rezervista, odnosno dobrovoljaca i imaju još 1.200.000 regularne vojske, to je dakle oko 2 miliona. I sada da li će nastaviti, odnosno ova ponuda sa dogovorima, kontrakt, ugovor sa ministarstvom još uvek traje, i mislim da se tu ljudi dalje prijavljuju, a da li će se nešto menjati, vidjet ćemo, to verovatno zavisi i od situacije, zbog toga što Zapadu je potpuno jasno, i Americi, mislim i Ukrajini je jasno, i Zelenskom, da su oni izgubili taj rat. Međutim, stvar je u tome da mislim da Amerikanci sada smišljaju novu pakost i novu zamku za Rusiju. E sada vidjet ćemo kakva će to zamka biti, zato što postoji toliko mnogo potencijalnih područja koje oni mogu da destabilišu kako bi opet na neki način uticali na Rusiju i na ruske odluke. Evo primjer Baltičke zemlje gde se sprovodi jedna potpuno suluda politika prema građanima koji recimo od raspada Sovjetskog saveza nikada nisu dobili državljanstvo, nisu dobili dokumente, oni su građani trećeg reda, ljudi bez državljanstva, nemaju nikakva prava, a iako su tamo rođeni, dakle oni su odatle poreklom i njihove porodice, oni su tu živjeli za vreme carske Rusije, za vreme Sovjetskog saveza, oni su potpuno obespravljeni. Dakle, to je jedna potpuno suluda politika gde se širi rusofobija. U Kazahstanu je takođe dosta izražena ta rusofobija. Na Kavkazu su počeli opet da vrše subverzivna dejstva zapadne specijalne službe i posebno je tu aktivna izraelska obaveštajna služba Mossad. Verovatno ste pratili onaj skandal koji je bio na aerodromu kada su navodno jurili Jevreje koji su se evakuisali iz Izraela, pa su blokirali ceo aerodrom u Dagestanu i tražili ih i to su mnogi mediji. Da, rekli su Kadirov po Mahačkali juri. Da. Pa mislim Kadirov nije u Mahačkali, on je u Groznom, a u Mahačkali je neko drugi, ali dobro, njima je to sve isto. Oni su u tim medijima, zapadnim i britanskim pre svega, pisali kako divlja antisemitizam u Rusiji, što zaista nema veze sa realnošću. Međutim, onda se otkrilo zapravo kako je to krenulo. To je krenulo preko nekih Telegram kanala koji su vezani za Dobro jutro Dagestan, Kavkaski
Eho ili ne znam već kako se svi ti kanali zovu, ali oni su objavili to imena tih kanala i imena ljudi koji stoji za tih kanala i ispostavilo se da su to ljudi koji su vezani za Izrael, dakle za Izraelsku obaveštajnu službu. I naš kolega Šota Apkaidze iz Gruzije, koji inače se bavi Kavkazom i vodi islamski centar za Kavkaz, je napisao jedan sjajan tekst, mi smo to objavili, preveli smo ga na srpski, gde je zapravo objasnio sve, svu tu suštinu, dakle da je to zapravo bilo delovanje zajedničko verovatno i britanske i izraelske obaveštajne službe. Tako da Kavkaz to je još jedan od područja gde oni potencijalno pokušavaju da ponovo prouzrokuju nekakve etničke sukobe, međuetničke sukobe. Zatim, da, Kazahstan smo rekli, Centralna Azija. Na kraju krajeva i čuli smo i o Balkanu, čuli smo Zelenskog gde je rekao kako Rusija želi da napravi rat na Balkanu, ne znam da li ste čuli tu izjavu, vrlo šokantnu, što mislim nema veze sa realnošću, ali to onda govori drugu stvar, to govori s obzirom na to da Zelenski zapravo je on samo glasnogovornik tih centara moći sa zapada, da možda oni imaju nameru da tako nešto urade. I sada tu imamo drugi problem sa njihove tačke gledišta. Dakle, šta je suština? NATO kao NATO se pokazao kao nesposobnim za ovo što se danas dešava. Putin kada je došao na vlast, on prvo što je krenuo da radi, on je krenuo da obnavlja vojno-bezbednostni sektor i njegova ideja je da bila, dakle, da potpuno obnovi naoružanje rusko, ali jedna druga stvar koja je jako važna, a to je da napravi mobilnu vojsku. I oni su stvarno uložili mnogo u to, s obzirom da u Sovjetskom savezu nije postojala takva vojska, oni su imali stajaću vojsku, da tako kažemo. A onda su promenili koncept i oni su napravili tu mobilnu vojsku, gde imaju te jedinice za brzo reagovanje, gde mogu vojsku da premeštaju iz jednog regiona u drugi, i to je posebna obuka za takvu vrstu vojske. I oni su zbog toga mogli da vojsku iz Sirije prebace na ukrajinsko ratište i sutra mogu da prebace na neko drugo. A sa druge strane, NATO je jedna organizacija koja je poprilično zastarela, koja sada se pokazalo ne može da odgovori na savremene izazove. I šta je suština? Centar te organizacije i glavna sila je preko okeana, malo daleko. Mi vidimo da se Evropa uopšte ne snalazi, oni su praktično razoružani potpuno, oni su svoje naoružanje poslali Ukrajini, ništa im i nije ostalo. Drugo, oni su slali sem oružja naravno i svoje instruktore i dobrovoljci, mnogi iz tih zapadnih zemalja su išli da se bore sa ukrajinskom vojskom, ali vidimo koji su rezultati, dakle to su bile najave da će poraziti rusku vojsku za nedelju dana, da će vratiti i Krim i Donbas i da će stići do Vladivostoka maltene, ali ništa od toga. Tako da ono što je problem za američku vojsku, da završim s tim, je to što oni sada dolaze u problem, dakle, da ne mogu da odgovore na sve izazove koje druga strana njima pravi. I da ne mogu, recimo, imamo taj sukob između Kine i Amerike vezan za Tajvan. Ako bi sad krenula neka dejstva ka Tajvanu, dakle, Amerika bi morala tu da se skoncentriše. Sa druge strane, vidimo da brodovi zapadni bivaju napadani, recimo, u Crvenom moru. Iz Afrike su praktično isterani. Na Bliskom istoku imaju veliki problem. Napadaju vojne centre, američke ambasade u Iraku, u Siriji, u Libanu. Dakle, moraju i tu da drže vojsku. Tako da je za njih, recimo, sad su jako isto burna dešavanja u Latinskoj Americi. U Latinskoj Americi. Tamo je moguće da počne Venezuela i Gvajana. Tako je, moguće da mislim, neke kolege naše iz Latinske Amerike su maltene rekli da je sigurno da će početi sukob.
Onda imali smo juče onaj slučaj sa terorističkim napadom u Ekvadoru. Tako da, znači, to je blizu američkih granica. To sad već nije ova tamo Evrope i Ruse, pa lepo Rusi i Evropljani ne kratu jedni protiv drugih, a ovaj, Amerikanci će da sačekaju momenak kad će doći, kad sve već bude gotovo i da proglase da su oni oslobodili Evropu, jer već, mislim, sad govorim primjer iz Drugog svjetskog rata, jel? Drugo, imamo takvu situaciju da za vreme Prvog i Drugog svetskog rata i kad su pokrenuti ti ratovi, kada je Zapad došao u veliku ekonomsku krizu, u dugove, što je sada slučaj je tako, ali šta je suština? Oni su tada, po meni, i tada planirali te ratove kako bi onda nakon toga otpisali te dugove i kako bi to bilo zaboravljeno. Međutim, u ovom slučaju šta je problem za njih? Za vreme Prvog i Drugog svetskog rata oni su bili u mnogo lagodnijoj poziciji. Zašto? Pa zato što Amerika je zaštićena okeanima, Britanija je takođe zaštićena. Da. Ni Hitler nije mogao da dođe do Njujorka. Pa niko nije, mislim, da. Nisu mogli ni Britanci kad su Amerikanci poveli rat za nezavisnost da stignu dotle. Međutim, od kraja Drugog svjetskog, odnosno od kada postoji nuklearno naoružanje, stvari su se promenile. Sada ne samo Rusija, već i Kina ima hipersonične rakete, Iran razvija nuklearni program, Severna Koreja, dakle sada je situacija potpuno drugačija. E da, i Koreju, kad smo već spomenuli, i tamo su mogući sukobi, vidimo da stalno se zaoštrava situacija. Mislim da to ide ka tome da će Korejsko poluostrvo se objedini, Severna i Južna Koreja, što svakako odgovara jednima i drugima, ali to onda znači veliki problem, gubitak kontrole američke, odnosno Amerikanci potpuno i Zapad gube kontrolu. Tu moguće da će to biti neki zadnji udarac za NATO i da će to značiti raspad te organizacije. U svakom slučaju, eto, to je onako generalno govoreći nešto što se dešava na globalnom nivou. Dešavanja su svakodnevno da čovjek zaista ne može da isprati i ja znam da je mnogima teško uopšte da isprate sve te informacije, a posebno im je teško da shvate šta su prave informacije, šta nisu, jer jako puno dezinformacija ima i sada vidite, do sada su nas bombardovali tim dezinformacijama preko medija i preko elektronskih medija, a sada uz tehnološki napredak da smo postigli novi nivo i sada zapravo upotrebljavaju veštačku inteligenciju za manipulaciju. Jer vi sada vidite da mogu potpuno da integrišu glas, da montiraju izjave. I već to zbunjuje do te mere ljude da mnogi zvaničnici, recimo, počinju da citiraju neke izjave koje su nepostojeće, koje je veštačka inteligencija, odnosno neko je montirao. I to deluje smešno, ali to zapravo jeste u cilju jednog stvaranja potpune konfuzije i dezorientacije društva. Dobro, ali ako bi se to kriminalizovalo, verovatno na svetskom nivou, onda bi možda i nešto moglo, ali pitanje je da li nekome možda odgovara upravo to da postoji mogućnost da sad, na primjer, se objavi izjava Putina gde on kaže napašćemo Ameriku, ne znam, 1. maja ili tako nešto, tako da je svašta moguće, ali vi ste bili i na području Donbasa, vi ste bili i tamo gde je bilo najteže, Mariupolj i ostalo, sve ste to obišli. I sad moram da vas pitam, pošto ste maltene da i živite, dosta živite i u Rusiji, pošto se pominje da je Rusija stalno govori da je spremna za pregovore. S druge strane, nemamo pruženu ruku i to su neki uslovi koji su potpuno neostvarivi, a to je da Putin ne bude taj koji će da vodi Rusiju. Da ste Ruskinja, da li biste bili zadovoljni da se ove linije sada razgraničenja, da to budu buduće granice? Zašto vas to pitam? Zato što se govorilo da će biti uzeta cela Ukrajina, to je Zapad govorio. Da. Rusija je rekla da će da zaštiti svoj narod, to je dosta više, maltene duplo više od onoga što sada kontroliše, a opet Ukrajina govori sve ćemo da vratimo, uključujući i Krim.
Da. E sad, da li biste bili... diametralno suprotno da, očekivanje. Kako Rusi razmišljaju? Dakle, da li bi bili zadovoljni da ovo budu granice, čak i da im daju cele ove oblasti po ukrajinskom ustavu, po tim granicama, a bez Harkova, Odese i Ušća Duha? Ne, apsolutno to nije moguće, zato što Odese je takođe ruski grad i Dnjepropetrovski, Harkov. I Zaporožje. Tako je. Da. Pa znate kako, što se tiče pregovora, stvar je u tome da zapravo Putin nema s kim da pregovara. Jer vlast koja je instalirana u Kijevu zapravo ne donosi nikakve odluke. Iz tog razloga, mislim, on nema ni razloga sa njim. Oni su već pokušali, dakle, oni su već vodili pregovore, potpisanje Minsk 1, potpisanje Minsk 2, posle toga su imali pregovore u Turskoj. To se sve uvek završavalo na isti način. Tako što su oni dogovorili nešto s njima, potpisali, obećali jedni drugima i onda su se ovi ponašali dalje kao da to sve ne postoji. Jednostavno ignorisali i potpisane ugovore i sve što je dogovoreno. I to je neka karakteristika koja se pojavljuje i koja je vezana za te zapadne centre moći. Jer šta je suština? Dakle, mi sad, mislim, mnogo se govori o tome, o povratku suvereniteta država. Mnoge države zapravo, građani ne kontrolišu, države ne kontrolišu vlast. Nego šta se dešava? Postoji taj spoljni uticaj zapada i postoji jedna mreža unutrašnja koja je potpomognuta tim spoljnim uticajem i tu negde između se vrši ta vlast. Ali to nema veze ni sa voljom građana, ni sa demokratijom, ni sa čim. I u takvim uslovima prosto nije moguće voditi nekakve pregovore i dogovarati se. Na kraju krajeva mi znamo sami iz našeg iskustva da sve što smo, recimo, mi potpisali sa Zapadom, a što i nama tada nije odgovaralo, recimo, Kumanovski sporazum gde je dogovoreno da se povuče srpska vojska sa teritorije Kosova i Metohije, na osnovu koja je doneta rezolucija 1244. Jel' tako? To nama nije odgovaralo, ali mi smo bili prinuđeni da to potpišemo. Međutim, šta je problem? Što zapadni to nije poštovao. Dakle, njima ništa nije dovoljno i oni uvek idu dalje i da polište i sve to što je dogovoreno i opet dalje da nanose štetu, odnosno da ostvaruju svoje interese. Mislim, sad to s naše tačke gledište šteta sa njihove dobit. Tu istu situaciju imamo u Bosni i Hercegovini. Potpisan Dejtonski sporazum koji sami potpisnici ne poštuju, Amerikanci, odnosno jedni od potpisnika, garanta. Dakle, oni sve vreme pokušavaju da unitarizuju Bosnu, da oduzmu prava Republici Srpskoj i tako dalje, tako dalje. Dakle, imamo isti slučaj u Palestini. E sad, da se vratimo na ovo pitanje, što se tiče teritorija. Pa, mislim, znate kako, Rusija je ogromna država, to je najveća država na svetu, koja ima ogromnu teritoriju. Da otputujete iz Moskve do Vladivostoka, treba vam 9 sati avionom. To je zemlja koja ima 11 vremenskih zona, koja ima ogromne nenaseljene teritorije. Dakle, to nije zemlja koja je potrebno da se širi teritorijalno, jer prosto nema dovoljno resursa. To je zemlja koja ima ogromna bogatstva i resurse. Dakle, što se tiče teritorija, one nisu, dakle, to apsolutno nije razlog zašto je, recimo, pokrenuta specijalna vojna operacija. Imate te liberale koje plitko razmišljaju, koje kažu da, evo, to je invazija, Rusija hoće da okupira. Ne, njima to nije potrebno. Ono što je potrebno Rusiji, to niste spomenuli uz ove sve uslove, šta svaka od tih strana traži. Niste spomenuli to da je Rusija pre početka specijalne vojne operacije tražila da se NATO infrastruktura vrati na vreme iz 96. odnosno na 96. godinu. I to je jako bitan zahtev. Zato što to govori o tome da ove geopolitičke promene koje se dešavaju su vrlo kompleksne. Ali Ukrajina je samo deo toga. Dakle, to se neće završiti na Ukrajini. To delo je nemoguće. Mislim, sad gledano kao ko će sada natera Poljsku da izađe iz NATO-a, Češku, Slovačku, Mađarsku, Rumuniju, Bugarsku.
Sloveniju, znači Hrvatsku. To je proces. Da ne pričamo još nove članice, Finska i Švedska. Da, tamo su nabavili nove članice. Pa ne, znate, to je proces. Ja ne kažem da će neko naterati. Ne, niti može neko da ih natera. Oni su dobrovoljno pristupili. Sad i to je problem. Znate, ko je dobrovoljno pristupio? Jer sećat ćemo se kako je, recimo, Crna Gora donela odluku o pristupanju. Van institucija, i to je karakteristično za zapadne centre moći, da se odluke donose van institucija, gde građani nemaju kontrolu, da se ne organizuju referendumi, što bi bila demokratija, nego jednostavno... Ko je na vlasti u tom trenutku? Da, samo, ili jedan da, čovek donosi glasa, odluku, da. Ili tako Skupšina, nešto, to tako, većina da prođe, tako... Tako da je pitanje zapravo da li je to odluka, da li većina građana tih država to podržava. Ja mislim da sigurno što se tiče Crne Gore to nije slučaj. Ili recimo što se tiče Makedonije. Pa ili, i Mađarske verovatno sada. Pa čak i ovih, čak i Finske, Švedske, čak i ovih baltičkih država. Mislim da to nije volja većine naroda, nego prosto ovo što smo rekli, dakle, da građani nemaju kontrolu nad procesima, nad državom, nad institucijama, nego postoji taj zapadni uticaj i ta mreža unutrašnja koja je stvorena s pomoću zapada. Dakle, to je proces, ne kažem da će ih naterati neko, ali vremenom će oni sami shvatiti da je vreme da siđu sa broda koji tone. Znate, to su ovaj, da kažem, prve korake napravili stvaranjem AUKUS-a, distanciranjem od toga i stvaranjem nove platforme koja sutra treba da zameni to nešto. Dakle, to je, ovaj, mislim, neko je to shvatio od analitičara, zašto je to urađeno, zašto je Britanija izašla iz Evropske unije, zašto su stvorili AUKUS i tako dalje. E, tako da to je proces koji će trajati verovatno između 10 i 20 godina. To se naravno neće brzo završiti i to je jedan proces te tranzicije iz monopolarnog u multipolarni svet i ovo o čemu pričamo je samo deo toga. Ali suština je, dakle, da, što se tiče Rusije, ne mogu da kažem gde bi građani Rusije ili ako bi ja bila Ruskinja, gde bi to trebalo. Jer nije suština u granicama, zato što, rekli smo, Rusiji nije potrebno da ona prisiljava nove teritorije. Ona je bila prinuđena na ovakve korake iz prostog razloga što je NATO dovukao atomsko nuklearno naoružanje na granicu Rusije, što je počeo da koristi te teritorije, recimo da koristi Ukrajinu kao platformu za borbu protiv Rusije ili Baltičke zemlje ili druge zemlje u okruženju. I to je, dakle, ono što je izazvalo reakciju, što je ugrožavalo nacionalnu bezbednost Ruske Federacije. Ako ta opasnost nije postojala, ja ne verujem da bi se oni odlučili, odnosno sigurno sam da se ne bi odlučili na takav korak. E sad, to je suština. Dakle, zavisi u kom momentu će prestati opasnost za nacionalnu bezbednost Ruske Federacije. Tu može da dođe do promene vlasti u Kijevu, može da, mislim, pregovori sa ovom sadašnjom vlašću nisu mogući, to apsolutno mislim da nisu mogući, dakle, može da dođe do promene vlasti, može da dođe do nekog smirivanja, odnosno detanta odnosa kroz tu neku novu vlast, a može da dođe i do nekog krajnjeg zaoštravanja, jer vidite, iza te vlasti u Kijevu opet neko stoji, opet njih gura, neko njih koristi u borbi za hibridni rat protiv Rusije. Šta može u krajnjem slučaju se desi, ni to nije nemoguće, nažalost, jer vidite, ovaj, početak specijalne vojne operacije je bilo veliko iznenađenje za mnoge, ali mnogi nisu shvatili ko je Vladimir Putin. To je jedan vrlo čvrst karakter, čovek koji vrlo dobro promišlja i koji je spreman da povuče žestoke poteze. Dakle, on apsolutno je čovek koji nije za zezanje, znate, nije neko sa kim možete da pričate da ga ne shvatite ozbiljno, ali Zapad je sve to vreme radio. Tako da, ukoliko dođe do nekog zaoštravanja, jer vidite, tamo su poslali ovaj Shadow rakete britanske, stiže poljsko naoružanje, bugarsko, rumunsko, čije nije stiglo i naše čak stiglo. Dakle, u nekom momentu može da se desi da se toliko taj koeficijent sukoba podigne na jako visok nivo
Pa da se Rusija odluči na neki korak. To su, bila su već upozorenja sa ruske strane. Da, recimo, bilo je da direktno Britanije označavaju kao problem. I bilo je, čak su prikazivali, ja sam to gledala na prvom kanalu, simulaciju lansiranja Poseidon rakete iz podmornice na britansko poluostrvo. I druga je bila, da li je Cirkona ili sad ne mogu da setim, druge rakete, ili Sarmata. I onda su napravili simulaciju video, zapravo kao video igrice izgledalo šta bi se desilo u tom slučaju. Dakle, mi se nalazimo u vrlo ozbiljnoj situaciji i to je ono što smo pričali, dakle, da nije više zaštićena ni Amerika ni Britanija i da postoje interkontinentalne hipersonične rakete sa nuklearnim bojevim glavama i da to nije ona bezbedna pozicija, napravit ćemo rat, ali mi ćemo ostati po strani. Da, a šta ako, na primer, pošto sećate se te priče od prošlog leta, isporučit ćemo F-16 avione, njih i dalje nema, evo već je prošlo pola godine od trenutka kad je trebalo, već je trebalo oni uveliko da su nad ukrajinskim nebom i onda sad se pominje ideja, pošto su Rusi uglavnom uništili sve te aerodrome, kapaciteti sada ne dozvoljavaju da ti avioni tako lako, jeli, i da se dopreme, a kamoli još da poleću, da, kaže, imat ćemo ideju, stavit ćemo ukrajinska obeležja na te avione, a oni će, na primjer, da poleću iz Rzeszowa u Poljskoj. Da li u tom slučaju direktna meta taj Rzeszow i da li to onda zaista znači objavu rata Rusiji od strane Poljske? Jer ako avion poleti iz Poljske i krenu da. U ovaj, da kažemo... Pa kao zalepit ćemo etiketu. Da. Mislim, pa ne, to su tako... To je neverovatno prosto kada čovek sluša izjave tih nekih zvaničnika. Sećate se, ne znam da li je Scholz ili neko drugi od nemačkih zvaničnika, pitali su, a zašto vi dostavljate na tenkove Ukrajini i zašto šaljate nemačke tenkove kao u Drugom svetskom ratu na Rusiju? On je odgovorio, ne, to nisu nemački tenkovi, to su ukrajinski. Pa kaže, kako nisu nemački, to je nemačka proizvodnja Leopard tenkova. A kaže, pa ne, mi smo ih poklonili, to su sad ukrajinski. To nisu, mislim, i sad vi kad slušate izjave tih političara, vi se onda pitate zaista ko vodi te države, ko je na čelu tih država, ko su ti ljudi, da li je to realno? I to je jedan od razloga gde zapravo ruski predsednik, koji je ozbiljan čovjek, nema s kim da razgovara. Mislim, tako da oni se igraju, znate, oni ispituju granice, ali ne znam da li su shvatili ozbiljnost, nisu, i oni mislim da se lome, da kako vreme prolazi da i oni shvataju. Poljsku su nekoliko puta pokušavali da uvuku direktan sukob, znate, ono kad je pao deo rakete, pa je pogodio neki traktor i onda su to proglasili da je to napad Rusije, a zapravo je to bio deo oborene rakete, odnosno ukrajinska rakete, deo ukrajinske njene PVO koji je oborio, pao. Tako da oni se igraju, ispituju granice, ali vidjet ćemo dokle su spremni, na što su spremni. Oni su jaki na rečima, ali na delu se baš nisu nešto mnogo pokazali. S druge strane, Rusija se poprilično suzdržano ponaša i vi nemate s te ruske strane da vidite tu neku navijačku propagandu, mi ćemo sad, evo sad, ne, oni prosto vode svoje operacije u skladu sa svojim planovima i ćute i to je to. Da, ne izazivaju. Nema toliko tog medijskog eksponiranja svega toga, a opet i Rumunija je bila isto u toj situaciji gde neki ljudi koji su ovde gostovali su rekli da zaista u Rumuniji zaista padaju delovi tih nekih dronova ili nečega ili čega god tamo kod Izmaila i da kako Rumuni reaguju na to, pa beže, kaže, potpuno ta neka mesta koja su ribarska tu, potpuno su sada prazna, čak se dešavalo da ukrajinski vojnici pucaju na te rumunske ribare, jer misle da su možda Rusi ili tako nešto, na Dunavu i da zapravo Rumunija ne da nema sad neku nameru da sad ona zaoštri retoriku do rata sa Rusijom, nego bukvalno kao da je svesna, imaju čak i oni snimci, kad je gađan, mislim da je Reni gađana ili Izmajl, nebitno, gde Rumuni
govore bežimo. Ono, otprilike, kakav NATO, pa neće nas niko da zaštiti, bežimo mi. Glavom pa mnogima je to jasno, to je to. Da, mislim, Amerikanci sigurno neće ući u direktan nuklearni rat da bi zaštitili, ako po njihovom ugovoru NATO postoji ta odrednica, dakle, ako je napadnuta član jedna... Član 5, ako je jedna država napadnuta, napadnute su sve, ali zapravo neće Amerika ući u sukob ni sa kim, posebno ne sa Rusijom, da bi zaštitila ovaj, Evropu, tako da, pa imali smo ono i u Hrvatskoj doleteo dron, yes. Tako mislim, to je jedan zaista ozbiljan sukob sa širokom linijom fronta. Kad se spomenuli Rumune, među stranim dobrovoljcima kojih ima na ukrajinskom ratištu, koji ratuju sa ukrajinske strane, jedni od najbrojnijih su Rumuni zapravo. A evo, a Vladimir Putin je skoro govorio o Rumuniji u pozitivnom smislu, verovatno ste to ispratili, gde je rekao da je Rumunija dosta toga izgubila u ratovima i tako dalje i da je možda vreme da je se vrati nešto što je izgubila, ne znam, pominje se Dobruđa, to je sada u Bugarskoj i ostalo, da on zapravo govori afirmativno o rumunskom narodu, jer verovatno da i većina rumunskog naroda nije protiv Rusije. Pa ne znam, ne mogu da kažem za rumunski narod, nemam toliko kontakata, zaista nisam, ovaj, nemam prosto na osnovu čega da ocenim. Ali nisam ni bila tamo. Ali odkud izjava Putina? Da li možda zato što želi da relaksira tu situaciju, da jednostavno stavi do znanja da Rusija nije neprijatelj Rumuniji? Pa, vi možete takve izjave stalno da čujete iz Rusije i od ruskog predsednika i, mislim, od ruskih diplomata, gde oni, mislim, ne vode. Oni čak i kada kritikuju, oni kritikuju vlasti i oni nikad nisu govorili da, ne znam, je građani, recimo, bilo koje evropske zemlje su njima neprijatelji ili tako. Oni su uvek vrlo precizno označavali ko je problem i u tom smislu moguće i da je ovo na neki način. Oni čak i što se tiče Ukrajine, znate da koliko puta su ponovili, mi smo isti narod, mi imamo istu kulturu, istu tradiciju i tako dalje, ali žestoko kritikuju Zelenskog i taj neonacistički režim i sve ono što oni zastupaju. Dakle, prave jednu potpunu distinkciju između naroda i vlasti. I to mislim da je ispravno, zato što zapravo ne treba da kritikuju narod. Doduše, narod jeste negde delimično odgovor zbog toga kakvu vlast ima, ali ako uzmemo obzir to da, mislim, je ta demokratija postala fake demokratija i da je u pitanju uopšte i ta izborna procedura kako... Namešten tender su izbori, otprilike. Pa, da, je tako. Ne, čak ni namešten, nego nema više ni tendera. Koji je ovde kod nas, znate, nema tendera, nego ovako, dogovorimo se i to je to. Mislim, to je postalo tako, pa znate, onaj slučaj sa Marijom Dragim u Italiji, gde je doveden, ko je odlučio to, neki komesari, mislim, u ovaj komitetu, da on treba da bude, ili tako, znači, ili te neke figure koje ni izvlače, ne znam, tog Makrona, dakle, su izvukli, na primer, ili, mislim, to je sve vrlo upitno, tako da Rusija vodi jednu vrlo aktivnu diplomatiju. Evo, da se vratim na to, kad sam bila, ja sam negde otprilike 3 meseca bila odsutna i to mi je jako prijalo da budem odsutna dok ovde traje ovaj cirkus izborni. I ja sam za tih 3 meseca bila na 11 međunarodnih konferencija, što u Sankt Peterburgu, tamo je bio BRICS Plus, velika međunarodna konferencija gde ste imali delegacije Bliski Istok, Afrika, Latinska Amerika. A šta je bilo sa Argentinom, Dragana? Evo, vi ste bili tu. Znači, Javier Milei, novoizabrani predsjednik Argentine, obaveštava valjda Rusiju da Argentina ne želi da... Izlazi iz BRICS-a, pa posle se vraća i tako, pa čudne stvari se dešavaju. On je onako jako... Ekscentrik jedan, da. Čudna pojava u svakom pogledu. Ekscentričan, vrlo kao osoba i kao političar. Kontradiktorne izjave davao, da, rekao je da Argentina neće, pa onda posle rekao ne, mi želimo da nastavimo saradnju. Pa je onda imao neke ideje da ukine njihovu nacionalnu valutu, da ubaci dolar, pa
Tako, mislim, te latinoameričke zemlje su dosta sada u nezgodnoj situaciji, jer tamo je počeo taj proces tranzicije. Drugo, tamo Kina ima jako veliki uticaj ekonomski, dok su se Amerikanci bavili Bliskim istokom, Evropom, Kinezi su im zašli za kičmu, da tako kažemo, i oni imaju jako veliki uticaj ekonomski tamo. Sa mnogim latinoameričkim državama. Rusi su se takođe skoncentrisali u okviru BRICS-a i u bilateralnoj saradnji na Latinsku Ameriku. Ponovo revitalizovali su odnose sa Kubom, sa Venecuelom odlično sarađuju. Tako da, mislim, sve to što se dešava, to je deo tog procesa gde Zapad i Amerikanci zapravo njima ne ide to baš u prilog. Da, a da li mislite da da će neko u Evropi da se otrgne, ajde kažemo tako, jer vidimo Fico vodi tu politiku, on je to i najavljivao da će da uradi ako pobedi, i on je možda baš zbog toga i pobedio, zato što je rekao da će on da promeni politiku Slovačke, koja je bila sve poslušamo Washington, Kobajagi, Brisel, a s druge strane vidimo da Orban već godinama istrajeva na svojoj politici, koja je maltene politika suprotna od onoga što radi Zapad. Da. Pa on negde tako balansira, nekad se saglasi sa sankcijama, nekad glasa protiv, nekad tako, mislim, vodi ne, ali jeste da je on kao jedan od onih koji se bune u okviru te Evropske unije. Da li će doći do promene? Pa sigurno da hoće, jer zaista je velika kriza u Evropskoj uniji, ovde se o tome ne govori dovoljno i tamo nije samo ekonomska kriza, već i politička i socijalna i kulturološka i kriza jedna, mislim, kompleksna na svim nivoima. Koja se produbljuje? Videli smo sada štrajkove u Nemačkoj. Ja sam pre neki dan videla snimke iz nemačkih proizvoda, iz prodavnica, gde oni nemaju dovoljno poljoprivrednih proizvoda, recimo, ili imaju jako loše kvaliteta, a cene su više. Zatvorene su mnoge fabrike od kako su uveli sankcije Rusiji, mnoge fabrike su se zatvorile, recimo 30% hemijske industrije, koja je jako važna grana u Nemačkoj. Mnoge fabrike su preseljene u Ameriku. Dakle, Evropa je zaista takođe upala u jedan problem. E sad, šta može da se promeni? Pa ono glavno što može da se promeni, mora, i to mora da se desi, da dođe do promene političkih elita, jer političke elite su zapravo najveći problem. Mislim, građani kao građani, znate, ako vi vršite jednu agresivnu propagandu, pa sad kažete, sećamo se izjave Annelene Baerbock, Nemačka će pomagati Ukrajinu čak i ako građani Nemačke budu protiv toga. Pa koga vi zastupate? Ste vi ministar spoljnih poslova Ukrajine ili Nemačke? Možda ne može da sakrije više tu ulogu koju igra. Ne, oni ne mogu. Ako je ovo vreme jako dobro, zato što zapravo su pale sve maske. I to je ono vreme kada zapravo svaka zverka pokazuje svoj trag. I to je jako dobro. Jer vi vidite ti zeleni, recimo, ko to je, vidite, oni su uzeli to pacifističko ime zeleni, a to je jedna od najagresivnijih militantnih političkih stranaka, koja je veliku ulogu odigrala u bombardovanju u Srbiji, da ne zaboravim. Koje je takođe, mislim, vrlo upitne prošlosti, biografije i tako dalje. To je jedan od onih političara koji su takođe odabrali na osnovu nekih kvaliteta. Jo? I vi vidite da su ponovo te figure došle na vrh da opet vode tu agresivnu militantsku politiku ovog puta protiv Rusije, ono vreme raspada Jugoslavije protiv Srbije i tako da. Dakle, mora da dođe, sad šta se dešava u Nemačkoj, vidite, Alternativa za Nemačku je postala najjača partija u Nemačkoj. Jer ako uzmemo u obzir to da su ove partije vlasti u koaliciji, ako gledamo pojedinačno koja partija je najmoćnija, to je Alternativa za Nemačku. Dakle, taj proces promena političkih je već počeo, ja mislim, to je nezaustavljivo. E sada, verovatno će taj otpor građana i nadamo se da će onda, mislim, trebalo bi građani da se brinu za sebe i za svoju budućnost, jel? Građani u evropskim zemljama.
Ja prosto ne znam kada će biti taj moment, polako to su videli, videli smo Francusku koja je gorela, koja je zapravo da se vidi to na nezadovoljstvo, Nemačku, štrajkove njihovih poljoprivrednika i tako dalje. Tako da mislim da te političke elite sve više ulaze, evropske, sve više ulaze u sukob sa sopstvenim građanima i negde će to eksplodirati, nažalost. Dragana, vi ste bili u Severnoj Koreji. Ne, nisam bila u Severnoj Koreji, bila sam u ambasadi Severne Koreje u Moskvi u poseti, a pripremamo poset u Severnoj Koreji. Da, to ste mi pričali, pa video sam neku sliku, izvinjavam se, ja sam pomislio da ste već bili. Teo sam baš da kažem, ako ste bili, onda bi bilo šteta kratko pričati o tome, nego jednu celu pa tamo, misiju da, kada posvetiti se vrati. Tome. Trebalo bi da idemo u martu ili aprilu ove godine u posetu, jedna delegacija koja, da kažem, u pripremi je već bila u poseti ambasadi Severne Koreje u Moskvi. Meni je bilo interesantno jako da porazgovaram sa njima i da se upoznam bliže i dakle to je u pripremi. Mi se nadamo da će se ta poseta realizovati, jer Severna Koreja zapravo se tek sada otvara ka Rusiji pre svega i ona menja i svoj, dakle, koncept neke spoljne politike i eto, možda ćemo mi biti među prvima koji ćemo otići kao neka nedržavna delegacija, nego delegacija sastavljena iz biznismena, iz narodnih diplomata, kako Rusi vole da kažu, tako da eto, imat ćemo priliku, nadam se da u nekom narednom priliku da pričamo o tome. Da, imam još samo dva pitanja, neću zadržavati. Prvo, šta se dešava u Berutu? Vi ste bili tamo, to je grad koji je zadesila ona tragedija pre 3 godine, čini mi se, sa onom eksplozijom velikom, a sada je tu maltene rat na samom predgrađu Bejruta. Ja se oseti promenjena atmosfera tu? Pa da vam kažem, i ne toliko, je zato što kod njih je to normalno stanje. Oni prosto toliko dugo žive u tom stanju destabilizacije, imali su i građanski rat i stalno imaju nekakve sukobe na granicama, posebno sa Izraelom. Tako da praktično nisam videla neku veliku razliku. Ja sam bila i ranije u Libanu i Bejrutu. Oni su nekako narod koji je navikao da se prilagode svim okolnostima. I oni jednostavno žive kao da to je postao deo njihovog života. Taj otpor, borba, stalni problemi, to je jednostavno nešto sa čime se suočavaju. Jedina razlika koju sam videla u odnosu na ranije, ja sam bila, čini mi se, 17. pre toga, pa da li 19. 20. tako, ne mogu sad baš da setim, ali bila sam prethodnih godina. Jedina razlika koju sam videla, to je vezano za sistem plaćanja koji više ne funkcioniše uopšte, ne možete platiti karticom, odnosno može, ali te banke uzimaju 20-30% procenata i onda više niko i ne želi da naplaćuje bankovnim kartama. Tu je problem da je Amerika u nekom momentu maltene monopolizovala njihov bankarski sistem i oni tvrde da je Amerika namerno uništila taj sistem, da im se osveti za ulogu Hezbollaha u sirijskom ratu, odnosno za podršku Hezbollaha Siriji i Iraku, gde je zapravo to mnogo uticalo na pobedu sirijsku u tom ratu, u Iračku, i mnogi Libanci smatraju da je to američka osveta. Eto. Ali, kažem, oni prosto žive život kako su živjeli ranije i dalje rade tamo. Oni imaju, recimo, jako razvijen taj restorane lepe i taj provod. To sve i dalje funkcioniše kao da se ništa nije promenilo. Tako da, eto, ne znam, u stvari najinteresantnije mi je bilo da upoznam, bila sam u muzeju Hezbollaha i posetila sam, oni imaju tu u okviru tog muzeja komandni centar, onda su nam pokazivali njihove taktike ratovanja, treninge, zapravo
kako su se borili, kako su spremni. To mislim, dobro, ja se dosta bavim vojnim konfliktima i meni je to bilo jako interesantno. Ja sam stekla utisak da je to jedna od najutreniranijih vojski i da oni zapravo su trenirali tako da potpuno odgovaraju, recimo za razliku od NATO, potpuno odgovaraju sa ovim sadašnjim aktuelnim momentima i trendu, da su opremljeni i dronovima, da čak koriste i paraglajdere, tako da mislim oni su zaista se usavršili u tome i zapravo ovo sve što se dešava na Bliskom istoku koje je vezano za terorističke akcije, videli smo u Iranu nedavno ovaj teroristički napad na obeležavanju godišnjice smrti Kasema Sulejmanija, onda ubistvo opet oficira, visokog oficira Republikanske garde, pre toga su ovaj, se desilo ubistvo njihovih iranskih naučnika, stalni napadi na Hezbolah, tako da zapravo je ta njihova taj šiitski otpor koji predvodi, mislim, Iran je tu jako bitan, Iranska Republikanska garda i ovaj, Hezbolah, da je to zapravo najveći problem ovaj, ako govorimo o regionalnim uslovima za zapadni uticaj i da oni zapravo najjači otpor pružaju tome. Oni vode tamo antiterorističke akcije, oni su se borili protiv tih radikalnih pseudo-islamskih pokreta i jako dobre rezultate su u tome ostvarili, međutim mi vidimo da Zapad stalno njih označava kao terorističke organizacije, a zapravo stvari su malo drugačije. I ono što je interesantno, recimo u Siriji taj, te pseudo-islamističke radikalne organizacije koje su napadale i rušile crkve, recimo, hrišćanske, i interesantno da je Hezbolah branio te crkve i trudio se da ih sačuva. Eto tako. Tako da, mislim, toj propagandi zapadnoj manipulaciji, sukobu, kreiranju sukoba civilizacija, svemu tome polako dolazi kraj zapravo, a naravno oni nerado, odnosno ne žele da se odreknu toga, da odustanu od toga, jer praktično, pa može se reći 500 godina je taj Zapad kontrolisao svet preko tih razno raznih mehanizama koji su sada već otkriveni. I ono što je interesantno, to je da se i u Americi dešava, jer vi vidite sad isto jedno, to je jako interesantno ko prati široko te geopolitičke procese, da vi imate s jedne strane borbu protiv pravih terorista, recimo Erdogan je počeo da hapsi pripadnike Islamske države, to ranije se nije dešavalo, naprotiv, bilo je podrške. Takođe je počeo hapsi agente Mosada u Turskoj, recimo. Onda imate ovaj, jednu žestoku borbu protiv narkotrafikinga, protiv sprečavanja tokova prodaje droge. Dakle, to je jedna vrlo kompleksna borba i ono što je tu suština, to je zapravo možda i vrh ledenog brega, ta afera Epstein i taj rušenje tog mehanizma koji je stvoren i u kojem je Mossad imao glavnu ulogu, da se ucenjuju političari sa Zapada, pa ne samo sa Zapada, imate, evo sad izašao je taj spisak, pa tu je i bivši premijer Izraela, i znači nije to sad, da kažemo, specifično samo Zapad, ali to je mehanizam koji je napravljen kako bi se kontrolisali političari i ucenjivali preko tog mehanizma. E, to je sada razotkriveno, pa imate Wikileaks, pa i sad sve to kad sagledate, vidite da je to jedna sistemska borba koja se vodi na svetskom nivou protiv nekakvih, dakle, potpuno procesa koji su jako loše uticali na čitav svet. Vaš film Svedočanstva iz ratnog Donbasa može li negde da se vidi? Ja sam video da ima na YouTube-u, je li tako? Pa da, znate, mi smo prošle godine objavili taj film.
On je prikazan na velikom platnu u Rostvu na Donu u okviru filmskog festivala Linija fronta i imao je promociju na televizijskim kanalima, recimo u Letoniji, u Baltičkim zemljama, u Gruziji. Imao promociju na YouTube kanalima raznim i na Telegram kanalima i tako. Nije, zapravo meni je cilj bio da što više ljudi vidi taj film. Tako da je prikazan na raznim platformama, ovde u Srbiji nije imao svoju promociju, još uvek mislim da ćemo organizovati, a ko želi da pogleda, može ga pogleda na našem YouTube kanalu Centra, sad ne znam da li smem da kažem, naravno, da ne ispane konkurencija, naravno, mislim daleko od toga da smo konkurencija. Ma ne, slobodno. Kanal je YouTube Centra za geostrateške studije, dakle tamo može da se pogleda, ima, on je urađen, on je na srpskom jeziku, ali ima titl na engleskom i ima sinhronizaciju na ruskom, pošto je na ruskom tržištu prikazivan široko i na tom ruskojezičnom, dakle u baltičkim zemljama, Gruzi i tako dalje. Tako da, eto, to je bio, da kažem, to je neki novitet u mom životu, da sam počela da se bavim dokumentarnim filmom i mogu reći da mi se to jako svidelo, tako da planiram i ove godine da snimim novi dokumentarni film, pa da se opet pojavimo na filmskom festivalu. Pa samo napred u tome, nekoj me sa srećem i to, kao i cijela ova godina na svim poljima i vidimo se uskoro ponovno. Hvala vam najlepše. Hvala i vama na pažnji, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.